Hvala vam što ste izdvojili vreme za naš jutarnji program. I umirili nas, slobodno možemo tako da kažemo. Hvala. A sinoć je iz Gornjeg Milanovca krenula promocija Sabora violinista Srbije koji se zapravo održava u selu Pranjani. Više o Saboru zna naš Gvozden Nikolić. Gvozdene, dobro jutro. Da čujemo kako je to izgledalo sinoć. Fantastično. Nećete verovati, ali zaista na trgu Kneza Mihajla u Gornjem Milanovcu okupilo se 300-500 ljudi ovako dok ste pucnuli prstima. I zaista je bilo veličanstveno. Karavan čudesni Fabrike veselja kreće uskoro kroz Srbiju. Već sutra je zakazano u Šapcu, a onda idemo dalje gore do vas, do Beograda. Evo da vidite kako je bilo sinoć. Sinoć je krenulo zagrevanje na centralnom trgu u Gornjem Milanovcu, gde je stigao čudesni konvoj iz Fabrike veselja sa Panorama bendom. Očas posla, zvuci violine okupili su nekoliko stotina Milanovčana, koji nisu odoleli da ne zaigraju na trgu Milana Obrenovića. Našim prijateljima iz Panorama benda koji će evo odavde iz Gornjeg Milanovca u narednim danima sve do Sabora promovisati našu lepu violinu širom Srbije. Ovaj Sabor će biti jedan veliki spektakl. Ti si vlasnik vesele fabrike. Tačno. Mi pravimo veselje svuda po svetu. Može to da bude na točkovima, može da bude preko interneta, može da bude uživo, kako god želite. Je li moguće da svirate u pokretu? Imate... I u pokretu sviram, evo, ovo je sve organizovano za jedno kratko vreme. To je ovo vreme. Vozilo, je tako? Evo vozilo ovde, evo ga vozilo sa opremom. Tu je i reklama za naš jedinstveni Sabor. Vlada Petrović u prestonicu violine stiže sa svojim naslednicima, ali i 12 učenika, čiji je odavno profesor i učitelj. Uz Božju pomoć, nadamo se, 19. 20. i 21. augusta u Pranjanima, ja imam svojih učenika preko 12 do sada. Prijavljeni. A Vesela fabrika gostovaće već sutra uveče u Šapcu, gde će gradonačelniku i svim građanima grada na Savi uručiti pozivnicu za veliku svetkovinu violine. U petak veče biće to Valjevo, a zatim širom naše prelepe Srbije. Čudesni konvoj će za kraj se zaustaviti ispred zgrade na Andrićevom vencu, gde će predsedniku Srbije i svim građanima naše zemlje biti dostavljena zvanična pozivnica, overena zvucima kraljice svih instrumenata.